Evo ovde smo u TK Forkend koji ste osnovali zajedno sa Grigorijem Brkovićem i Aleksandrom Trivkovićem, tako. Tako? Ove, vi ste, takođe, povod za ovaj razgovor je i to što vi ove godine obeležavate 40 godina, u stvari punite od 40 godina trenerskog rada i čestitam na tome. I ovaj, ima kod Meše Selimovića jedan onako izreka, čovek je mlad sve dok se ne boji da započinje. Sad vi ste započeli jednu novu etapu posle rada u reketu, pa ako možete prvo da mi kažete o toj novoj etapi vašeg rada, pa ćemo se vratiti na početak. Pa eto, to što je rekao Meša Selimović, tu nema šta da se doda, mislim, to je dovoljno. To što je ono, kako je dovoljno, ja samo ovdje dodam da uvek je, ovaj, početak uvek je težak, ali kako kažu samuraji, najvažniji je kraj, u svemu. Tako kad bi dodali tu Mešinu početak, ovaj, a ovih samuraja da je u svemu najvažniji kraj, onda je to bitno je, da uvek ta iskušenja koja donosim i bilo šta novo je najvažnija i savlada se ako je atmosfera dobra. Mislim, svaki kolektiv, ilo koji, da li sportski, poslovni, ilo koji, bilo koji čini atmosfera. A vi imate da, iskustva i sa radom. Da, i kažem, i to je, zato i kažem, mislim, i veliki klubovi kao što je Partizan, pa i Zvezda, ove, zavise isključivo atmosfere, a kamoli mali klubovi. Mislim, oni tek zavise od atmosfere potpuno. Vi ste ovde, vi imate zajedničko više godina rada u reketu zajedno sa Grišom i Trivketom, pa ovde ste praktično počeli obnove u infrastrukturnom pogledu čitavog kluba. Kako sve to ide i koliko uspevate da sprovedete svoje zamisli u tom pogledu? Ne, da, imamo tu srećnu okolnost da imamo i razumevanje ovog vlasnika ovoga, ove zemljišta i ovih objekata i oni onda u skladu s time i možemo da obavimo to što želimo. Eto, mi stavili smo i balon, što je klub bez balona zimi, to nije to. Da, mislim, da, i čuo sam od Aleksandra je baš rekla da je ukrojen specijalno po meri, jel tako? Jeste, da, mislim, ono, znam što dvojka to, pošto je kraće, pošto je malo kraće, ali da, mislim, to izvučeno je koliko je bilo moguće i, kažem, balon je taj koji omogućava da se radi u kontinuitetu, to je ono da je stalno, jer ono, ipak je kod nas zima 5 meseci, mislim, i bez zatvorenih terena, ne može da se funkcioniše, to je jednostavno nemoguće. Vinča nema preveliku tenisku tradiciju, a kako uspevate da okupite, vidim da ima dosta dece i starijih i mlađih, pa da li ste zadovoljni uopšte brojem i naravno i tako rezultatima dece iz kluba? Da, deci imamo, to su glavno deca koja su tu iz okoline, kao Đerica, Grocka, Boleč. Tu ima puno naselja. Da, i tako, mislim, s obzirom koliko deci ima ovde, još i nemamo dovoljno. Ima ovde osnovna škola blizu. Moglo bi još da... Da, vremenom će valjda biti. Da, osnovna škola koja ima 2000 džaka. 2000? Da, 2000, mislim, to je najveća škola, mislim, ubedljivo u Srbiji sigurno, mislim, nema šanse. Kažu čak da je jedna od najvećih škola na Balkanu. Ali, ono, mislim, nema toliko interesovanja u tom smislu, ali opet ima obojno ECE, mislim, to je, mislim, sasvim dovoljno, sasvim dovoljno. Nema razloga da ne budemo zadovoljni. Komponujete i dolaze deca i sa strane i tako. Vidim da organizujete i turnire, znači sad ćete imati u infrastrukturnom pogledu zaokruženu priču, je li tako, montiraju se kamere i svašta? Da, imamo tu lakšavajuću komunost da nemamo rekreaciju. Mislim, ovde je rekreacija zanemarljiva i onda to ostavlja prostor za turnire, a pošto imamo orijentacija, je takmičarski tenis, pogotovo taj od Zelenbaća pa do 14 godina, eto, onda nam je to i jako zgodno da možemo da organizujemo te turnire i onda se time zaokruži. I da takmičarski tenis bez turnira, mislim, to... Ima i baš dosta. I sad za vikend će biti, ili tako? Da, mislim da će zimus biti svake nedelje turnire, neki što od zelenih pa do seniora. A napravili ste i ove nove prostorije
Tako da svako može da vidi da je prijatno, da je toplo, da, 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 intimno je, nije. Moće i da se gledaju mečevi. Da, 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 kamere se stavljaju tako da će moći se gledati i ovde iznutra, tako da je, bit će ono, ovaj, udobno je. Da, da, kako treba da bude. Bit će udobno. E sad, da možemo da se vratimo malo u to vreme, pre 40 godina, malo pre ste mi pomenuli, kako je to, ovaj, nešto o vašim, da kažete za naše čitaoce, o vašim teniskim početcima, tako, gde ste počeli da radite, kada? Imao sam tu sreću da počnem da radim u tenisu školi Partizana. Uh-huh. To je ilo 80. godine na proleće. Uh-huh. I, ovaj, i tako, tu sam radio jedno tako 5-6 godine, imao sam dobru ekipu, šef je bio okojeni Bane Vučitić, od koga sam naučio mnogo, koji je jedan verovatno inteligentan čovek, mislim, i ovaj, i koja je imao strpljenja i želje da nauči nešto, mogao je da nauči dosta. Iko, hvala Bogu, nije savršen, tako i on nije bio savršen. I mu je, ono, nije, mislim, ono, ovaj, nije verovao mnogo uspeh takmičarskog tenisa. Ali, mislim, ono, hvala Bogu, niko nije savršen. A i stvorili ste, da, mislim, i iz Partizana stvarno je poniklo puno odličnih tenisa. Jeste, mislim, to je, kažem, i to je on, ovaj, on i Nata Jašović, isto su izuzetno zaslužni tu. Bane je davao tu neko, Mata isto, oni su davali, mi smo tu, ovim, ti mlađi treneri, mi smo učili od njih i onda smo tako, onda se cicali to iskustvo, oni nas nisu sputavali, baš naprotiv su nas podržavali, tako da je to bilo i tu sam, Boga mi, proveo mnogo godina, mnogo godina. A ovaj, i kako je dalje tekao vaš teniski put, gde ste sve bili, u kojim klubovima? Pa, mislim, posle sam ovaj, bio tamo u ovoj, u Zrečanskoj, sad se taj se klub se sad zove Hajrom. Mislim, tu sam bio isto dugo vremena. Kako se zvao ranije? Ove, mislim, ono, nije imao neki naziv, ono, samo smo ga zvali u Zrečanskoj. Mislim, ono, nije imao neki poseban naziv, to su dva terena, ona, tamo kod ulaza u domu za napuštenu recu. Tako da, mislim, i tu sam, ali tu je Partizan isto blizu. Tako da je to bilo u stvari, oni su bili kao neke ispostava Partizana, malte ne, to je isto. Ilo, tako da, eto, i onda sam posle počeo malo da radim u takmičarskom tenisu, imao sam tu, eto, privilegiju da budem u društvu i pravi takmičara i tu stičeš iskustva i nešto, nova. Tako da, mislim, tako da je ono, kad je mnogo godina i nalaziš se, Partizan je ipak institucija kao i Zvezda. Da. Posle se pojavio teniski klub Basko, isto bio odličan, koji je iznedrio ostavno. Da, to je na Bežanjskoj kosti. Da, mislim, koji je osnovan 93. U najgore vreme. Da, jeste, ali su oni imali dobu infrastrukturu, imali su dobu podršku i bili su ambiciozni. I onda su, ja sam baš u to vreme radio s takmičarima Partizana do 14. godine. I baš smo se preklopili, tako da baš znam. Znači, bili su jaki turniri. Da, mislim, tad je bio, igrao sam, na primjer, tad si igrao round robin do 12 godina. U konkurenciju do 12 godina i baš se sjećam te 93. i 4. na Partizanu, pošto je bilo jedno moguće takav turnir odigrati na Partizanu. Ilo je, na primjer, 93. i 4. Ilo je 250 i nešto dečaka. To je godište, znači, 81. do 2. i 3. i negde 160-70 devojčica. Da li je moguće? Da, to je sigurno. Znači, preko 400 učesnika jednog turnija. Ali Partizan je tad imao, da li imao je ovako 12 i 3, imao je 15 terena na kojima je mogao se organizati taj round robin. On je trajao 2 dana. I to krene ujutru u 9. Ko zna koliko mečeva je bilo. Krene ujutru u 9. U grupi si igralo i bili su 4 u grupi. Mislim, ono, i redko koje grupe je bilo 3. Mislim, i onda to se igra se po... Znači, 1000 mečeva. Da, mislim, ali na 15 terena to traje 2 dana, pa onda glavni turnir
kao što znate, prva dva iz Round Robin ulaze. Da, da, da. Ovaj, u glavni, onda je 64 glavni žreb, mislim, ono, pa onda se igra glavni žreb na ispadanje i tako, to je bilo, eto, to su početci, odatle su izašli Tip Sarević, Pašanski, eto, čak je prve godine igrala i Dokićka tu, dok jesu otišli za Australiju, tako, mislim, to je, ovaj, onda, eto, to je to, mislim, to je... A posle ste i radili u Reketu, ali tako? Da, da, Reket sam došao do 2015. To smo bili 5 godina i onda smo, sad smo ovde. Dobro. A je sad, sad pominjate da je bilo 400 učesnika jednog turnira, ja znam da naši čitalci, mislim, veruju, ali ovaj deluje zaista, deluje neverovatno. Od kad postoje mali igrači, samo jednom je bio turnir sa preko 64 učesnika. Dobro, samo to je jedno. Normalno, da. Zato što tad je... U zadnjih, recimo, 5 godina, 6. Da, mislim, tad je... Ovaj, i tad nije bilo mnogo više deca takmičara registrovanih. Sad, na primjer, ako sad ima, na primjer, u svim kategorijama u Srbiji negde oko 2000, ajde, tad je bilo možda 3500. Ali je ilo je jednostavno tako vreme da su ljudi iše posjećivali tome pažnju, iše te deset se takmičilo i onda je, mislim, jednostavno to ilo tako, ma, tako nasomnije. I nije bilo ipak tako skupo kao danas. Ipak je da, to je sad to večno pitanje kako da se... Da se podigne masovnost, kako je vaše mišljenje, šta je to što predstavlja najveću prepreku da sad ipak se ljudi ustežu da dete uđe u takmičarski tenis? Pa jednostavno, tenis, takmičarski tenis je skup. Mislim, iskreno rečeno, takmičarski nije skup tenis u škole. Ništa on nije skuplji od odbojke ili košarke ili fudbala ili plivanja ili gimnastike ili plesa. Mislim, bilo šta. Mislim, od toga nije skup. Sigurno. Ali takmičarski tenis, evo, on je već skup. Ozbiljno. A što je naj... A to nije tako strašno. Ljudi bi se oči snašli za ovac. Koliko toliko. Teško bi se snašli koliko toliko. Nego oduzija mnogo vremena. Mnogo vremena. Isti roditelji i dete su... Mislim, eto, svako kome se dete takmičilo bar jednu godinu. Jesi razumeć ovo što mu kažem. Da, znači, da, mora da ima i... Dovezi na trening, idi na tunir, ode na tunir, to je ceo dan. Tunir, ako pobedi... Ako ostane do finala... Ako pobedi, to su 3 dana. Mislim, tako i onda cela porodica mora da posveti, mislim, celokupno vreme tome. Evo, mala Đokićka je baš primjer toga. Ostaje često do kraja. Tako. Znači, bude 4-5 dana, da. Onda je to... Prošla sve i ona to tačno zna. A čekaj, još i dosta važnih još stvari, naravno. Prošla je uvertiru i prvi čin. Da, da, da. Sad dolazi drugi čin. Samo da se navikne, pa će moći neko. Tako je. Da. Ja se sećam, razgovarao sam i sa gospođom Zagorkom Aleksandrić, mi ste takođe i sarađivali i to. I malo smo uporedili to vreme. Da li je bilo drugačija, recimo tada, kad ste počinjali da radite u prvih, recimo, 10-15 godina, da li je bila drugačija neka atmosfera i gledanje roditelja na čitavu priču? Da li je tu možda neki poremećaj umeđu vremenu nastao? Isto sve. Mislim, ta atmosfera... Mislim, roditelji su, deca su isti, to nije, mislim, ono, nego i onostavno je razlika samo u tome što tada ljudi nisu imali tu svesnost koliko je to teško. Nego krenuli su, pa da. Pa su krenuli, pa ono... A sada valjda i zbog Novaka i zbog Jelene Ane zna se koliko je te. Ali opet nisu toliko, oni su popularizovali tenis kao sport, ali ga nisu masovili. Možda su se neki baš i plaše. Zato što je skupo. Čim se spomene te silne... Ne, ljudi jednostavno zavolili su tenis što pre do Bobe Žiđevinovića i Kus Srbije, nije ga nitro za tenis. Da, Boba kad uđe u polufinala Grand Slema, to je bio događaj, da. I Boba je popularizovao tenis, misli, sjajno, svaka čast sve, ali opet to nije bilo ono... da ga je masovi.
On ga je popularizovao, mi je slično kao Nole, samo što je Nole to podigao na onaj, mislim, ono, da, mislim, nije. Ne, podigao je, ono, ne smislu, ono, koji se, ko zna kad će se... Bubka, pa još... Decenije će proći. Pa još izgled Bubke. Mislim, to je njegova veličina, ali nažalost, nije uspio da tenisu masovi kao takmičarski. Mislim, mi čak se smanjimo. Mislim što, a kada je glavni razlog je Ovac, Novac je glavni razlog, i što ljudi već su počeli da vide koliko je to teško. Mislim, koliko oduzima vremena, koliko je to, da, tačno, mislim, ono, i onda kad se spoje te dve stvari, onda to jednostavno, a tenis nije interesantan kao tenisarska škola. Mislim, deca to... ne zadovoljava. Oni zadržaju se tenisu škole. Odmah se, da, bude se i ambicije takmičarske. Da, tako je, mislim, onda nije... Što je normalno. Da, nije tako spoj, ipak individualni sport. Nije ono, nije kolektivni sport, pa može sad, ono, igramo u kraju. Pa će, da, neko drugi, umjesto mene, da, ovde nema. Znači, ipak teniski teren zauzima, mislim, dve osobe, gde bi košarkom mogo da igra njih 12, ili 10, koliko bi smo stavili, košarka je 10, ili odbojka u njih 12, ili fudbal njih 20. A ovde su ipak samo dvoje, mislim, uzimaju taj prostor. I zato je ono, mislim, ostalo, onda sami tim nadmeće takmičenje. I rekreativci koji igraju za zabave, pa redko ko da igra tenis samo ono, a prebacuje. Da, nego se budi neka strast. Smisao takmičenje, pa organizuju svoje lige, pa se takmiče, pa je to, mislim, uvijek se... I druže se. Čak i kod njih tenis nije kao zabava, mislim, što bi ilo stvari idealno. Tenis je idealan kao... Ali ima i drugu dimenziju, znači. Tenis je kao zabava i zadovoljstvo divan sport, a kao takmiče je mnogo težak sport. Surovo. Eto, da vi ste upotrebili... Pa i ja sam u tome, mojeg deta... Da, vi ste upotrebili odgovarajuću reč, da nisam trebao da upotrebili baš tu reč. E sad, da se nadovežemo na sve ovo što smo pričali, kako biste vi na osnovu svog iskustva, šta biste posavjetovali roditelji, recimo, koji ulaze u tenis, čija deca ulaze, kako da nekako... najbezbolnije i najbolje prođu kroz to, kako, da li je moguće naći neku ravnotežu da ne sagore i dete i oni? Pa, ono, mislim, tu bi citirao Duška Radovića Veliko, koji kazao, kad vidite decu da počne da liče na vas, nije nisi obukalo, ucite ih, ali ono... Nemojte, da stimulišite. Da, to je to. Ovde je važnost obrnuto. Ovde deca treba da liče na roditelje u tom smislu da ih slušaju. Ovo je porodični sport. Ovo je porodični sport koji bez porodice je nemoguće. Znamo zašto je individualni sport. To znamo. Sam si na terenu igraš. Znamo zašto je privatni sport. Zato što jednostavno do određenog stepena moramo da finansiramo mi. Da, dok se ne pojave neki sponsor. Ako si dovoljno kvalitetan, to se ja govorim uvek i jedan moj druga, mislim što ga zovemo Agassi, i smo se složili oko toga da ima para, ima talenta. Znači, ako si ti dovoljno talentovan, sad to mora da još mnogo talentovan, naći će se i novac, kao što se našao za Kecmanovića. Kecmanović je najbolji primjer, mislim, dečka, mislim, gde je i porodični sport, gde su roditelji vrhunski intelektualci, mislim, u svakom smislu, ljudi kulturni obrazovani, mislim, oni su ga podržavali do određenog vremena. A onda jednostavno, mislim, i to su izdržali, mislim, sa svakim čast, ali onda je on, prepoznali su da je on izuzetan talent i onda je došao i neki novac koji je mogao ostaviti. I on je opravdao i ovo prvo. A oni su ostali ovako i normalni ljudi, da, umereni. Da, ljudi kulturni obrazovani. Znači, tačno su našli meru. Znači, nekako da izdrže do... Tako, eto, znači, ono, poštovamo se. Znači, to je ono, moramo da deca budu što, znači, da slušaju
roditelje, e, ali tu mora i povratno da mu bude. Jer roditelje moraju da prepoznaju ono što dete zaista želi. Eto, to je to. Znači mora da bude detetova želja. Tačno, tačno, mislim. I detetova. Tako je. Mislim, jel, ako dete to zaista želi i sluša roditelje, poslušno je, e, onda u tom slopu će postići najviše što može. Da. Ako je, ako je nešto od to dvoje nije u redu, dete je preterano razmaženo ili preterano ne sluša, koliko god da je talentovano, koliko god da želi, neće postići ono što može. Obrnuto, ako, mislim, ako sluša, a roditelji mu ga ne prepoznaju da on to dovoljno želi, kako želi, ne vode ga dovoljno, onda opet neće postići koliko treba. I zato je ovo osetljivo. Zato što je porodični sport, individualni sport. A dugo traje taj proces, da. Porodični individualni sport i obuka traje, mislim, eto, sad deca počinju da igraju tenis sa 6 godina, 5-6 godina. Do 16. 17. 10 godina ti treba da uložiš svoj život. I to najlepše godine, to su ljudi od neke 30. do 40. u proseku. I sad ti treba da daš za to, a ono šangarepa je... Pomiče se, tipično šangarepa. Tipično šangarepa. I to je, eto, i u tom odnosu svega toga onda se postigne rezultat koji bi odgovarao. Ako nešto popravi, onda to već dolazi. Eto, i to je to. Da, postoji znači taj neki balans koji je moguće napraviti i rezultatski. Ja, rekreativni sport je drugačiji. Rekreativnom sportu utiče i ona sredina u kojoj si ti. A ovde si ipak sam uvek. Mislim, ta deca se druže, sve to lepo. Oni su i drugari i drugari, ali ipak su na terenu, jedan izlazi kao pobednika, jedan izlazi kao postiđen. I onda to, mislim, oni ne mogu da razviju taj odnos kao što razviju košarkaši, fudbaleri. Da, mi smo drugari, samo drugari. Odbojkaši, a oni su ipak, jedna ekipa su drugari. I sad, zato ekipni sport zavisi od odnosa. I kakav je trener i koliko uklopi te odnose u toj ekipi, koliko te ličnosti uklopi, i onda dolazi kvalitet. A ovde je obrnuto. Ovde je prvo kvalitet porodica, ono što pričamo, porodica, pa onda kvalitet, pa odnosi nema. Mislim, to je, u tenisu su oni samo se poštuju, kao što Nole poštuje Federera i Nadala. Da, ali kažem, mi ćemo moći da budemo prijatelji kad se završi. Ali mogu da odu na večeru jednom, možda dva puta. Treći put već. Onda nekoliko godina neće, sigurno. Treći put, misliš, to je što je u redu. Mislim, takav je sport. A ovde ti ipak imaš u ekipnom sportu jednu svoju grupu ljudi gde ti ipak funkcionišeš. I ako ako imaš neku slabost, oni će da te pokriju. Ako imaš neki kvalitet, oni će da ga istaknu. A ovde ti moraš da kriješ sam svoje slabosti i da ističeš svoje visoke kvalitete, naravno, uz pomoć porodice. Jer porodica je tu ključna, to je kao tenis koji je jedan preugao trougao. Igrač je ovo 90 stepeni, roditelji dole je 45 na zajedničkoj osnovici i to je nezamenljivo. A ovaj golin je trener. On je zamenljiv, ali je bolje da je što manje zamenljiv, jer onda je to ta hemija. Tek u toj hemiji tog trougla u pravom takmičarskom tenisu, tek u tom hemiji, u tom trouglu, tek onda može ostvariti to. To što je porodični, to da trener utiče koliko treba i da igrač ostane to. I to je taj, eto, to bi bilo kako ja to vidim. Dobro, ja verujem da će biti korisno mnogim roditeljima da čuju ove vaše reči.
A ja vama želim da, obeležite i još veće jubileje u trenerskom poslu i da ovde u TK Forehand u skladno nekoliko generacija trenera radite i napredujete. Da imam pola energije, gospođa Saga, biće dovoljno. A, odlično, da. Ona zaista je... Onda ću imati še šanse da to izgleda. Da. Ali samo da pola je dovoljno. Daće Bog. Pola je dovoljno. Hvala vam puno. Nema na čemu, meni je zadovoljstvo da mogu, eto, bar neko iskustvo svoje da prenesem, pa ono, koliko bude korisno, bude. Ja verujem da hoće. Hvala puno. Hvala.